Na sredinu, dobro, Danak na tako da. iskustvu mora da nauči Adi to. A sad samo za traktor. Uzmi, uzi ga. Uzi ga, nije moj. Gdje? Aha, ovdje se pakuju, znači... Da, Deseti mar, ej samo da, tu, pakuj da, to. tu. Nema šta, ovdje pokrljajte i... Treba da se kupi malo krava, vat. Da, Ali, idem ja, hoćeš da male silažu, a? silaže, dobro. Ja sam malo spremao onu njivu. Ništa Te si djela lažu, ali kanola. pada kiša, mora stane malo kiša, brate, ne može Premoti ovako malo da se vreme. radi, brate. Ne može ovako da se radi, čoveče. Pričat ćemo za Majevicu, polako. O tom potom, sačekaj malo i... Moja, to sam onako pitao, Maj meni za single pila se player, postavlja razumeš, neka neko. pitanja bez veze, daj ne, slušaj Gabri. Dosadno mu pa se setio Majevice. Da, ajde teraj to breš. Ako kornjače ideš. Pazi znak. Jel ovdje skrećem? Da. Tu, da. Ideš na njivo broj 14. Još jedan dan i suncokret je gotov. Idemo odmah. Ota je majku ti je. Suncokret kad završi si laža onda. Ništa pre toga. Ište, idem ja da sednem u moj traktor. Silaža će Pokupili da se sve bale završi. ovde, jel? Ne, Trave. nismo. Pa ja ne vidim ni jednu, vrat. Trave da, trave da. Ali to je Mirko sve isprodavao, ja mislim. A, to nije normalno, stvarno, vrat. Jer on Pa je danas ne kupio. znam da li Nije, je složio prodao. je, bre. Jel ima složenih? Složene su. Eto. Pa ma sam mislio da ga kunem, ali neću. Dobar je čovjek, Njemu je sve aj, oprošteno. Tek dobar se je. malo... Još mjesec dana, poslije će dođi sebi. Ste primetili da je drugačija tekstura? Niste, a? Ne. Da, drugačija tekstura. Premanja. Pšenica i ječma. Meni je isto. Pa kad si to promenio? Nismo skidali A, bre, mapu. to sam... Kako nisi skidao mapu? Kako nisi skidao mapu, bre? Kad si abdje Juče, prekriče. A, pa to da, Oj, jesam, da. kad je to bilo, bo? Ja sam izdao si danas nešto radio, rekao. Ljudi moji. Ništa, ajde, pokopi. Ne vredi ovako, ne možemo da pada kiša, nikak. Ma jok, ovo Mislim da, da. neće stati kiša, kiša 3 dana naredna, da. Jašar Ahmedovski miks, ali cepaju je vam. Adi, ti si mi nešto sumnio, ja mislim da si ti zaljubio. Nisam, brate. On. Čim Ja... udaraš po Jašaru burazeru, to je to. Slušaj, Kad kad se se već ja dogovori budem ostalo. zaljubio, ja neću ni dolaziti ovde više. Palim se, ver. Može, odmah ne dolaziš, odmah ti urgiramo raskid. Odmah tražiš malo na Facebook. Angažujemo neku damu jeftinog morala i slikamo te sa njome, šaljemo slike tvoje Da, nama. da. Pozdrav Kažemo narode sa streama, dobro mi došli. Gospođi ništa, ono, samo slikanje. Da. A ne, te greške više ne pravim. Nikakva slika do svadbe, brate. Što bre? Zašto? Posle Pa... mora da briše sa fejsa, brate. Zašto moram da brišem onda Pa sve? nije to, imaš Ajde, vremena i to... radi bi da šetam po Pa selu. kakvi, ne, to, tu grešku, brate, nikad više. To će ti da Nikad. izvineš, što bi rekao Šojić. Ko, ja? Da, A, da, da. to, da. To će ti da... Evo, to. Jasno. Šteta Hoće ovog samo čoveka ovu što... njivu u silažu ili... Obe. Obe. Da. Pa si laže da se radi 15 dana. Neka. A kad se proda... Kad se proda kupim dve njive odmah, vrati. Da jednu da kupim, još biti zadovoljen. A krave će da jedu šta? Ne, ostavit ćemo mi deo za krave, posebno se kiraj se za to. Ne, treba nama toliko za krave, čovječe. Pa ne, treba nam za početak, ćemo malo krava da uzemo. 10 krava dosta.
Pa će da pravi sir. I surutku. Da se treznimo. Da. Idem ja na njivu. Po kiši. Oda. Oda radim. Kakva je zver taj Lexion, brate, taj Xerion u stvari, Sun. Xerion? Znaš kakav je on u radu, brate. Ima ovde Knez Petrol kod nas. Ima 4000, 4500 ili tako nešto. Znaš kakav je? Znaš kakav je, brate. On kad prođe ulicom, ovde kod mene sa balirkom glasovom, on ne može da se mi mojiđe ni sa kim. Samo on može da prođe. Znaš koliki traktor, brate. Znači, ne shvataš ono... Baš je mašina prava. Ali oni s njim svašta rade, i oru, i gaze silažu, i... Znaš, svašta nešto. Sin njegov ima... GTR-a, Mercedes-a. Srđano? Pa, sin od Gazda Petrona, Knez Petrona, kako se zove taj lik. Srđan se zove Gazda. Pa njegov sin. Vozi GTR. I to 5.500 kubika. Znam, ali... Njemu gorivo nije problem, razumeš. Pa da, Alcantara, izdrkavanje, sve. Znaš šta je. Sunce zađe, ja odoko slađe. Skuplje to dok... Nek ide vreme. Pozdrav, pozdrav. Kom liku Gogi objavu? Misliš na onoga... Kako se zove, nije Marin, nego... Onaj što je okačio John Deere, ko mog što je. Ako na njega misliš... Objasnit ću ti zašto, ako mislimo na istog čoveka. Pere, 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 pa, pa, pa. Tamo gde se ljudi druže, u nevolji ruku pruže. Luka, nikad, brat. Nikad ne kasniš, ne možeš ti da kasnim, brat. Okej. Motaj na jesen. Sutra stiže jesen. Stigla. Već je stigla, moj prijatelj. Je li vama koči, brate? Da. Da. To je zbog sezone. Dok se izmenja sve, znaš. Drveće i to. Evo sad više ne. E pa Gogi, mislim da bi to trebao da pitaš njega. Nek ti kaže šta je radio. Šta da ti se javlja, ja sam ustavio tužan smajlić na sliku iz razloga zna on koji je razlog. Što kopira sve od nas. Ali aj nemam veze, stavio sam zbog toga, ne da mu se rugam. I on uzme i tamo ode po XU, ukuca moje ime i sve živo što sam imao, što sam ikad okačio, on stavi tužne smajliće i ja ga brad, ja mu obrišem objavu i napišem mu sljedeći put kad spamuješ, letiš i ćao. Eto, zato sam to radio. Pozdrav Bobe, pozdrav Bobčino, pozdrav Behudine, pozdrav Nikola, pozdrav za Makedoniju. Macedonija. Eh. 2.25. Svano ti Boga jebo, ništa. Nema svanjavanja, vozimo po mraku. Šalim se, ovo neće vozimo po mraku, nego ćemo da sad premotamo na dan. Da spavamo. Da, da. 2.5 sati, evo, 6 sati, dosta. Dosta je. Potvrdite, ajde. Stade kiša. I opet poče. Evo sad će. Sad ne pada, dobro je. Ali sad će. Jebe mi je mater. Viš ti šta je to? Gle, znaš kakva je se... Ovo je nikakva ovaj, prognoza. Viš od... Do 9 kao kiša. Od danas ceo dan kiša. I u noću ništa, sutra opet kiša. Jebote, 3 dana kiša. Ne, to ne moš tako, vat. Rodiće kukuruz. Ma, rodiće. E, viš. Viš ove bugove, evo što ovo mrzim, vat. E, zbog ovog, ja ne bi igrao farming više u životu, vat. Pojavila mi se ovde, kao da sam pšenicu seo, gle, a nemam veze sa tim.
to moguće, bre? Šta je to? Ovas, otkud? Od o, o, ovasa ili ovsa? Ništa, ajmo. Ajmo, šta da radim sad? Samo onaj koji ima sve štah. Ma jebote, Bog tebe. Mala moja čuje glase. Idemo, a? Ja skupljam bale. Ne, ostaje, skupi i dođi. Učemo, ovaj... Radimo bre malo ozbiljnije poslove, čoveč. Ma radili smo ih juče, jebe. Koliko imaš tu da skupiš još? Ima dosta. Pa nema. Možda 20 minuta. Skuplja, evo ućemo ja i Krstile. Da je na Mirko, ne dolazi večeras? Da, zaljubio radi se. Radi do 11. Da. Juče je rekao. Zaljubio Krenic se. Krenic je rekao da radi do 11. Ma radi on. I zaljubio radi se. Radi u glavi. Šta će dođe na live? Nismo, Jan. Nismo, prijatelji, imamo da kosimo još pola te njive i drugu. I da vučemo to kao sumanuti. Opet kukaš nešto, ja... Beže be, dojadilo me to više. Idi spremaj. Vozim bale sad, trenutno radim nešto, poslao sam. Misliš zauzet? Nisam, poslao sam. Inače sam slobodan. Dok mi ne dođe ova moja rospija, kad ona dođe... Koja bre? Pa ova jedna. Šta ti radiš, šta ti spremaš? Ne bre. Čekam u Maret. Si na njivi? Miloše, njet! Gdje si, Savanoviću, dobro jutro, dobar dan. O, Sava. Sava Savanović. Kaže, Sava je žensko ime, ja sam Sava. Sava, da. Savo. Rastanite pomat na ovaj traktor 10% da... 10 na sat, da ne žurim. Da, da. Da skupljam ove bale do kraja večeri. Nije, malo ima. Šta je Grey Season Dominiče? Gde si Gregore, ne vidim vas pile, čao. Ima vas kako hoćeš. Tu su mi svedoci. Petre, nego šta je, već su skinuli pola. Završili neki. Jesmo ostali, beše? Jesmo izašli na kraj? Nismo, evo ja sam tu, treba ti da dođeš. Samo dođi napred još. Užasno, kad mi ovako ove kocke ubagaju, pa jebo, treba zabraniti tim likovima da prave season mod, kada ga tako ubagovanog naprave, već. Kakve kocke bre? Ma brate, ima. Ovdje na kukuruzu mi se pojavila kocka. Ide sam. Ide. Kocka kao da je sejana druga kultura, gle ovo brate. Samo je. A vidim, vidim, vidim. Jebem li mu, mater. Ne znam brate. Priđi malo bliže da se odalje toliko brate. Vidio. Moja mašina je spremna. Petra, kod nas su neki veći završili, vrat. Vidim seju, vrat. Danas sam vidio Stefanove ove.
Dolazi vozi. Hajde gore violina. Ja. Neće čovjek ni da se javi, ni da svirne, ništa. Kako ništa, ja sam bre. Poh, ko pored groblja da prolazi. Ljudi moj. Ti si kolega iz drugog ogranka, te ne poznajem, ti sa druge ekonomije. To. Sa manjim traktorima, ne pričaš sa nama. Mhm. Mi smo neozbiljni. Neće buku ni galamu. Štav se ono sa dogodi, jedno male kolo vodi. Obriskuje blago meni, ko se straka brata ženi. Obriskuje pozdrav Bojane. Miloše, tero sam kombe juče ceo dan, tako da danas sam prevozu. Bar dok ne dođe Andrić, pa ću onda da... Sorry, moram ja, nema šta, nema ko. Poliću, bit će si laže dok god ne završimo sve. Pa sad, koliko će delova biti, to ne znam, bit će jedno 5-6, sigurno. Lan od lan. Puta dva. Sreća rođen, da. Nenad. Ko je Nenad? Nenad je zaljubljen. To nije Mirko, nije Nenad. Ne Mirko, kakav Nenad? Vatrogasac. Ivane, piše ti u nazivu live-a da je Eurofarms. To je mapa Marije ekipa. Adi, što spavaš? Spavam. Nisam, ja sam jedini youtuber koji ne pozdravlja, to će se zezno. Nisi ti youtuber, ti si influencer. Da. Ja sam influencer. Influencer. Da, midi bag. To je modern naziv. Pa da, kao što je i... Za ovu ravu, moderan naziv starleta. Da. Prostitutka je... Escort dama je previše fino. Starleta je nekako... Ne. Oni su starlete izmislili zato što im je kurva prosto, a prostitutka dugačko. Da. Da. Kažu, ujutro ću sa taksistima kući i damama sumljivog morala. Ne stane ovdje, gledaj sad ovo, subijem onda. Ja što ću. Svaka noć je novu boru dala. Gdje kipe mu moraš, kroz gore? Da ti pokažem, dođi ti pokažem, stani. Na terenu, Rikar, da ti pokažem kako će da kipeš.
ovaj silos kao silos ima određenu visinu dokle ide. Iznad toga ne ide nikako, ok? Znači, dobro, popneš se na vrh, sad ću ti je pokazati. Kiša. E, odatle sad kreneš unapred i dok se, kad se popuni gore, kreneš napred. Ono se popuni, znači popunjavaj samo. Ne. Idi, vidiš, ono će sad... Daj meni ti pokaži. Ajde. Jesi isključio šutke. Da, ne, on je to. Jer on kad dođe do određene visine više neće ići gore, shvataš? Shvatam. Gledaj sad. Slobodno nateraj do vrha i onda kreneš. Gle, on sad kipuje, ali ne kipuje, vidiš? Da. Ideš redom. Aha, to hoćeš. Dokle god ne dođe, evi, sad on da ima da iskipuje, on će dokipovati, vidiš? Kako izjednači gore. Aha. I onda, sam popunjava ovako, sam popunjava, vidiš kako popunjava. Da. I sad ćemo da ima ovde. Tu ne više. Možda još gore možeš. Da, ne on, tu nema veze više. I odeš pa se malo vratiš da on ispravi, viš kako izravna. Da, jasno. To ti to. Kako je to doktorski objašnjeno? Jevi ga, brate. Ne, iskustvo, nema šta. E sad, spusti. Ništa, joj. A odeš malo vamo. I sad tu isto tako, dokle god može, vrati. Dobro. Eto, cep, ja ovdje da popunjavaj samo i ne boj se. Sad smo se čuli Gandalf. Sad smo se čuli pre minute, evo, malo pre. Ja i Čvaljo. Nema da se donira za Eurofarm, ništa. Daće bre mapa za džabe za sve. To sam vam rekao već. Prozdajemo asesin. Asesin. Saddam Hussein. Džepovi mi puni para, zovite mi konobara. Dobro, ova prikulica, baš dobro, vrati. Da, crvena, da. A meni sirena ko na Fiji. I meni isto. Sirena ko da vozim pezejica. Tristač. Aga, pun. Trabantela da vozim. Pazi ovo sad. Sad kad ga opteretim. Pod teretom kako vuče. Ajde, odbaguj se. Pazi ovo. Pazi kakav zvuk ima, sad kad ga opteretim, kako šalta sam.
Tu smo svi sem Nenad radi, ja mislim da će on doći kasnije. On je zaljubljen. Neće doći. Pa ljubiška. Neće da vidi malo. E, pa i sad. Kad mu dam gaščinu. Gledaj sad. Da potera malo i bombonjeru. Kako šalta? Išš. Je li ti ja di kupiš male bombonjeru? Ne. Što? Prerasla je. Adi čuti, ali kad ti ga šukne... Hoćeš? Jo, ništa. Treba tako malo. Treba. A da. Ko? Da, ko? Ja pravamo opet, vidi sad. Staneš? Ko? Ali imaš još Andrića. Šta? Hvala. Ko? Andrić. Ima. Što pitaš? Pitam, onako. Doću na 20 minuta kod vas. Da, to si rekao pre 20 minuta. Pa dobro, pa logično. Da. Zakon fizike, znaš? Da. Inercija. Pa ne znam kako se zove taj zakon, nisam bio na času, ali znam da je neki iz fizike, jebem te. Tu je nešto, da. Ono pređeno vrijeme, put i ostalo. Da, a nisi uspio da prepišeš to i onda tako da... Presku, mislim. Sa prepiše nije niš u školu kada je to bilo, već. To je to. Idemo dalje. Da je to. Može Bogdane. Može, ali daleko smo mi od tog broja. Rock.
Biće Bogdana. Kiša pada, jebo je ja mate, pada. Ne smemo da stajemo, tako da... Bićemo kao kukuruz. Ti sve imaš.
ne vreti. Šiška se šiška. Ostalo smo ja i Mare sami. Da pakujemo i da radimo. Bre, na braniku slobode, vrat. Nemoj tako. Nećemo krave ni da kupujemo. Što sam skuo kafu, mogu da se ženim, brate. I vreme ti je. Čuo ti jezik pregrizu. Ne, vreme ti je. Ko? Ko? Kako vreme? Ko? Gde? PVT Edge piše ti u nazivu streama, ako se ne varam. To ti je ime mape, nema mapa, nema drugo ime. To je ime. Jedno jedino ime koje postoji. Je to, nema drugog imena. Ime tvoja, prezime moje, kaže. Može i tako. Zamisli da si uključio i saobraćaj ovdje, ali bi bilo, a? Ne može, pa čabe, kad mešalica ide po sred. Bio je uključen saobraćaj. E, polako s tom bavirkom. Al džabe, kad miješalica ide posred puta. A. To će izvuči. Uskoro izaći, znaš. PVT. Izvuči kablove. Šta je ovo? Vuče. Šta je ovo? Jesse Miro, pozdrav Miro. Miro Semberac. Sember je moj u aprilu. Da. Tu veš je Miloš Bojanić pjeva. Da, da. Originalno da. Uživo... Bajamana knjiže. Pa to je on pisat, ha. Uživo koć. Bajam ali pisao to. Kaže da je Miloš Bojanić ima dosta kuća, kaže i dosta nekih stranih kola američkih fazona. Samo živi. Ne znaš zašto? Ne znam. Živi u Beogradu. Ne znam gdje živi, ali ima, kaže da je jaja kuća. Znaš posrbi. Zašto? Zato što su mu i Bane i Mikica u Americi. Pa da. Da. Veljko, sada trenutno nigde, ali kad izađe na oficijalnom sajtu. Norberte, ovo je Logitech G25. Nov si, fin si, dečko, pa možemo ti dam odgovor na tako delikatno pitanje. Inače, sljedeći put će biti Danger Street. U Čorsoka. Sljedeći put. E, pa radi njega razumeš šta kaže taj Matej. Da. Pa znaš o tom snimku? U tom snimku, bre. Pa znaš, u tom snimku je. Ko? Pa ko? To, da. Ima onaj matori što priča, bre, odavno je to for radi, bre. Na prvo pitanje vam ne mogu dati odgovore, prvo pitanje je veoma... Pa to znamo, kako, da. E, pa on nešto tu
brblja posle na mađarskom, daj prevedi nam to. Ne znam ja mađarski. Kako ne znaš? On ja rumunski. Znam rumunski. A da, ti pančevački pričaš, izvini. Pančevački, debeljački, da. Debeljački. Da, da. Debeljački. Starčevo opovo. Da. Nešto on tu kaže, kjer, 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 šokje. Mi čekamo asfalt, znači ukupno 300 godina. Znaš za to? Znaš za taj klip? Da. Ne znaš. Ako ne znaš. Andrej, pa nemam potrebe da kupujem kad mi ovaj radi super. G27 ću da uzem kad mi ovaj crkne. Nemoš pare, platio si. Ivane, ne mogu, zato ne mogu sad na G25 da ga vežem. Ne znam kako da ga podesim za G25. Znači bi ga odmah igrao. To nije problem, ali prosto čim ne mogu da ga vežem na volan, ćao. Ali imaš ti bar onaj snow runner ovaj novi? Imam. Kažu, ja sam mislio da ga kupim, ali kažu treba živci za to. Nemoj da ga kupuješ dok ja ne podesim volan, onda ga kup pa ćem da igram. Lakše kad su dvojice, trojice, znaš, izdače jedan drugog i to. Ali to onda ima smisla. Ali kažu ti baš trebaju živci za tu igricu. Pa dobro, no nije, zašto? Nisam igrao ni to, ni onaj... Onda spin tire skupi, brate, da igramo i to je to. Da. Mad runner kupi, da viš kako radi igra, brate. Mape i pičimo po blatu, frcamo i... Bar je to jeftino, brate. Pa kupi. Mogli bi to jednom da uzim. Kupi spin tire s Mad runner, slobodno. Šta ti misliš? Da igramo... Že ti? Ne. Samo farming. Najdi. Band runner može, njega sam podesio, snow runner nisam, on mi nije. Ajde, uzet ću posle kad završim ovu. Moram malo da odigram sam da vidim kako to ide. Pa. Šta, tu isto mora server da se plati ili ne, kako? Ne, tu ću hostovati ja. Aha. Pa evo tu, ove nedlje sad trenutno sigurno neće, znači ove sad tekuće. E sledeće će možda izaći, zavisi od ovog vlasnika mape kad je završi. Vlasnik mape čeka da mi završimo silažu. Vlasnik mape treba da je sredi, tako da pozdravam to. Da Ivane, ja samo sa traktorima igram, sa kamionima slabo. John Deere ubaciš u Mad Runner i igraš. Ima man tamo. Me, šta hoćeš ima? To... Duzo nekog mana. Evo, vozim ja. Iz Bijeljine mana, koridorom. Koridorom. Brčko predvor sa... Ode Goca vas da se okreće, nikad mana zaboravit neće. To je to. Joj Goco. Pozdrav Sokić ili Šokić ili Sokić. Ako si Sokić onda si vjerovatno onaj... Koko, brate. Sokić. Pazi jebem ti. Ja ću odvijem koliko ti to skupio. Ko? Andrej, to sam kupio pre 10 godina, on je onda bio star, a ne sad, ali radi, vidi, kao savršeno, gle. Na koga misliš šta je skupio, ja? Vrati. Šta? Još jednu prikolicu. Da, da. Ti, ti. Ja još jednu prikolicu i... Idem da spavam. Zamisli. Delio bi... Ne, ja večera stream do 2, nema odlaska. Biće nam lakše na manje njivanje, ćemo kući da vučemo. To to. A kuća je isto udaljena od te njive kao BGA, tako da je to to isto. Nije. Nije što li se znam. Vidjet ćemo. Koliko ćemo, šta ćemo, čega ćemo. 1 milion ćemo kući ostaviti. Ostalo ćemo na BGA. Pararararararar.
Retko Andrej to koji ima, on naduva cenu. Ja sam ga onda kupio, to je bilo možda 2015, tako, 14, 15, 16 za jedno 120 evra. I, evo brate vidi, sad su preko 200. Jebi ga. To je to Ivane, bit će tu, samo nećemo dajca, možemo i dajca, ali ja više za... sad ima više modova. Mad Runner je ipak ozbiljnije od običnog Spintaresa, brate. Nekako je ozbiljnija igra, brate. Uzet ću ga ja posle. Da, da, i znaš kako je optimizovano do jaja. Spintaires obično nije bio optimizovan, pa mi se krešavala igra. Muki sam imao. Evo je Mad Runner je već druga priča, brate. Nema, brate, znaš kako tečno radi sve. Meni će to šljaka pretpostavljamo. Uuu, pa nije to zahtevna igra, nije mnogo zahtevna ono. Ali dobro, dobru grafiku ima, zapalit ćeš se za to, brate. Šta je za večer danas, salama neka opet? Pa ne bre, jeo sam malo pre si lud. Ne mogu da dišu. A burgeri? Nema, ne su, počeli su da rade, ali nema sad ništa. Jeo sam prebranac sa kobasicom, druže, rasturio sam. Tebi se ne isplati, brate, da radiš za platu, ode ti sve na hranu, brate. Ma ne ide na hranu. Adi, jel ti motaš kad uđeš u BG, ovde levo motaš? Ili ideš pravo? Adi! Ado, Gege. Adi, ne spavaj Boga, jebo. Priča rumunski, ne čuje nas, možda se mutira. Ivane, iskreno ti kajem, nisam probao SnowRunnera zato što ne mogu da setujem G25. Ne reaguje uopšte u igri, a ja ne znam zašto. Ako neko zna kako, nek mi pomogne, jebi ga. Da, da, PVT, to ćemo na kraju sa Manituom i sa kašikom malo da izravnamo, izvučemo, prebacimo u drugi silo. Sve će to sve sam isplanirao, ima i sa druge strane dosta. Što viri, pa ćemo to sve lepo na GGT-ima da bude ko bombona. Na GGT. Da, da, ima sve lepo, dudasimo. Vidjet ću ja sa Čvaljom, Jukićem, da ubacimo Majevice pa da sejemo s njima, ali onda šesticama ne treba dupli točkovi, mogu da seju i sa uskim normalnim. Ta Majevica, brati, 12 redi. Treba da sejemo njivu 5 streamova. Ne, ne, ona ti je 12 redi isto kao i ova. Aha, dobro. Otprilike su iste širine, znaš. Da, da, dobro, dobro, što može. Pusti Adi, Adi hoće dvorednu neku, viš da nije normal. Ta se smeješ ti, nisam ja draga ludi iz doma da se keslaš. Da, što se keslaš jebe? I dvorednu, pa ne sve ima krompir jebe. Otku zna. Andre, preko kog programa, ajde reci mi. Kaže... Ja imam Logitech-ov software za to, ali on ne detektuje igru uopšte, tako da... Krompijera i ličke base. Teško, Stjepane, sad trenutno igram farming, tako da ne mogu sam ja menjač igara, vato. Ej, da mi je vidjeti Plitvice. Dok je jedna... Nisam 8-5-0 ubacio, zajeba sam se. Ove Lado Nivu da ubacimo mod, imamo jednu. Ima za Spintaires Lado Niva, brate. A ne, ovde Lado Nivu, farming ima. Ja mislim da ima i ovde da je Danči meni poslao Lado Nivu, ZP hibridi. Mora ti ubacim kako se zove Lado Nivu da imaš da obilaziš Nive. Da, ali Andrej, ali tebi ne treba setovanje jer on tebi tamo, Andrej, ponudi u opcijama G29, G27 i neki tamo ostali volani. Ti stisneš G27, on ga prepozna, a ja nemam, ne znam kako da ga setujem. Nemanja, Tulac, ide prijatelju, borimo se jedva nekako. Pokvario si ti, Mare, tu nešto, pite Boga. Ništa ja, Boga. Ušao dva puta, video da ne radi i izaš. Pokvario si, vreti. Ovo ja isto, on bi kliker pokvario. Da. Pa da. Ko? On. Off. Šta je, hoće da skinem ja to, šta je to, spin, to je onaj u blatu što se vozi. Ne možda skineš, mora kupiš. Pozdrav, preluđio. Kupit ću, šta je problem? Na preduzeću.
Pa uzmi, uzmi račun sam original za firmu pa ćemo pravdom preko farme. Pa da. Koliko košta to? 40 eura. Mani ga. Ne treba ti, ja. O ne, šta će mi, za te pare... E, Stefan, čuo sam se s njim, bio na kejsu danas, ceo dan. Na onom guseničaru, 92-40. Ko sili kukuruze, zvao me je. Moram da ga zovem. Adi će za 40 evra sipat sebi gorivo traktor i se zaglavi u srednjive. Da, snima, da. Te igra live. Live streamo je. Dobre, odmakli smo, solidno. Zašto nikad neće da šalta brzine na full power shift? Pa, ne voziš pravi traktor. Kako neće šalta? Kako meni šalta? Pa, pa ne šalte meni, nego nekad stane na sedmu brzinu i neće više, znaš. Pa toliko. Evo ovaj govnar ide nazad, brate. Ali gdje vi vidite te brzine kad to stavite? Piše. Možda ga ti... ispraviš? U funu, šta? Nisam još. Ode on unazad, ću doći do kraja mape tako. Hoće da ga ispravim? Ne znam jel mogu ja, nemam, jel imam tu funkciju? Mogu. Pani bre. Ne mogu. Ajde. Šta ja mara skoču? A ja ću na vezi. Heavy Duty je dobra stvar, ali to je samo za farming, u tome jeste što si. Ja ću to kupiti jednog dana, jer uglavnom samo farming igram, znaš. Mogu da ga naručim i sad, Heavy Equipment, to ću mogu da naručim i sad ako hoću. Ja ću da uzem tamo. Kako košta to? 150 dolara. Pa boga mi nije. 300 eura, brate, izađe sve. A dobro, ti ne kupuješ sve. Kupiš šta ti hoćeš, brate. Da, tebi ne treba. Ajde, ajde, sa mnom kreni, ne vredi, moram da ja... Hoćeš u tvoj traktor? Ne, pa možeš, da. Dobiđem banderu, pa onda... Ja ću morati da kupim i volan, i menjač, i ono... Sa rukom, i papuče. Ranislave, oni rade sve danas. Prolazio sam kod njih. Ovaj... Sam prolazio... I veruj mi... Sa jedne strane autoputa... Jedan John Deere priprema, ovi zadnji mi idu seju, 61-95 i... 8400, s onim koršovim ko naše, samo 6 metara. Ona je treći tarupira tamo od kukuruza, ovaj preko puta berem, ma brate, non stop su u polju. Ozbiljna firma. Ruke, pa, jasno. Mora tako, zašto imaju mašine. Svaka mašina koja stoji nije dobro. Da. To je tačno. Ni vidjuška ne sme da stoji. Dobro, čekaj. 99, majko mu jebe. Ništa, pun sam, idi po svoju mašinu. Če li stati ova prokleta kiša? Sumnjam. To ti je kompletan ekvipen za farming simulator sa svim mogućim dugmićima i ostalo i to je skupo do jaja, ali to se isplati, brate. Morat ću da ga kupim, vidit ću. A onda moraš drugu kameru da staviš. Dve kamere da imaš. Pa ne, promenit ću i ugao, samo nekako ću da napravim da... Jedna da ti snima ruku. Da napravim da valja, eto šta mogu. Nikad neće moći da savati da... Ja sad moram da uzem tastaturu ovih dana. Pa ću onda to sljedeći tamo na zimu da uzem to. Heavy Equipment. Da. Logitech. Logitech. Evo sad ćemo da vidimo koliko to košta. Evo ima Sitec, ali to nije to. To je to, to je to. To je to, Sitec. Ali također kompaktibilno kao što je Euro Truck. Opa. $37,500. Eto. Iz Indije prodaje lik. To
to polovno ili novo? Novo, brate. Eto. Nekorišten, stigao bez kutije. Provereno, savršeno, ispravno. 37.500 dinara, sad ću da ga kupim, brate. Gledam sutra po to, dam 37.000. Bem ti lebac. A lako je tebi kad ti imaš. Šta imam, kurac, zašto ti radiš, za klikere, pizdu materno. Jao, slušaj radim pesmu. Za platu od 30.000, ti za platu od 200. Da, 30.000 dnevnicu, ne seri. 249 dolara je... 249 evra je na oficijalnom Lovičitekovom sajtu. A ja da platim 37.000, pa stvarno nije normalno, brate. Majke mi. Pa zato ti kažem, proveri sve cene. Ja sam gledao na onom Amazon. Tamo ima lik koji prodaje sve odvojeno. Svaku stvar po nosu. Jaaa, slušaj pesmu. A razlika tu u volanu tvom i tom što se dobija? Aj, malo. Nije strašno. Da sam onaj, da sam onaj. Kaka pesma, jaaa. Mare, tu dnevnica 50 eura, druže, možda kupi 10 tih setova. Ma važi. Možda se žali da nema, jao, ej. Ma važi. Nisam ja... Meni dnevnica 720 dinara. Ma važi, ti da je... Pa jes, brate, kad vadiš naftu, brate, svaki dan po 30 litara mora ti bude 700 dinara kad ti odbije, brate. 50. Za krađu nafte, brate. 50. Pa jevo te... Ja, a mene vamo jebava, brate. Ja 3-0 tu regu vozim, druže. Meni je to malo, neću prljam ruke za toliko. 50. Bože, bože, bože. Ti vadi naftu i pređi na bicikl. Onda imaš računicu. Šta, dupe da vozim noge da me bole? Pa da. Neka fala. Ko? Ko? Hoće li ova kiša prestati? Ja poslao sam ovom poruku na kupindu. Paradadada. Pošalit ćemo, druže, je li to zadnja cena? Je li fiksna cena, odmah? Pošalji mi link. Kod nas, prodaje to. Pošalji mi link, sad ću ja da ga kontaktiram. Poslaš. Da mu kažem, da mu nudim ja nešto. Da mu ubijemo cenu skroz. Jadi nekak kontaktira isto. Ti mu daj 10 euro više. Da li ide za Srbiju? Pazi, kad svuda ide, samo u Srbiju ne ide, brate. Majko ti je, kako sam mi držao, brate. Šta će ti u Srbiji kad si ti u... Pa ne šaljem ja to sebi, ja to šaljem ovaj... Moje drugarici Nini šaljem. Ona je u Borovom selu. Nina iz Borovog sela. Čuva batu. Čuva baticu, ja napravi sranje, batica. Batica nje. Braca i Seka. Ako nas čuje Seka, najbolje smo. To je to. Svi ćemo da ga kontaktiramo tog lika i da mu ubijamo cenu, znaš Adi? Ne, ja sam mu napisao, ako hoće da spusti bar na cenu sa Logitech-ovog sajta, rekao sam mu da je nov 250 EUR, ako hoće spustiti cenu na tu sa Logitech-ovog sajta, nek mi se javi, dođem po set, ako neće, ćao, naručit ću s oficijalnog sajta i zbogom. Sad ću ja da ga kontaktiram, kažem, druže, ja ti dajem 200 eura. Ti Adi isto kontaktiraj, napiši, daješ 200. Ti kaži, 202 daješ. I
I to je to, Mare će da prođe ono, znaš. Pa šta, 150 i da odem po njega odmah, brate. Ne isplati ti se dišu iz Pančeva, dok dođe do tamo, petilja te goriva izađe, brate, nemaš šta čuva. Iz Indije. Iz indijske džungle. E, nije Indija toliko daleko. Skinu Mare ti cenu za gorivo i tomu tražiti skin. Ne, pitao sam ga, ako spusti na to, nema problema. To je 20% jeftinije. Nema problema, odmah ću da ga kupim, sad pa sad. Prvo prodaje ga bez kutije, drugo kao nekorišćen, ovo nema problema. Samo ti meni to daje. Što ti je neka raskopčava? Pararara. Prodaje ga za 300, mislim, okej. Okay, ono ćeš da zaradiš, ali daj malo ono. $220 da odeš po njega, to je to. Ma daću mu ja 250, nije problem. 200 i da krećeš odmah. Gregor na Kupindo se zove sajt. Tu nađi heavy equipment i ima čovjek prodaje iz Indije. Krene cijel stream da ga kontaktira, se ide 70 ljudi. Da, da ga kontaktira da prsne, da mu ugase nalog, vate. Hoće Pavle, nego ne može da stigne na sve strane. Znaš ti koliko oni rade, Pavle? Raspadaju se, vate. Danas sam vidio John Deere, veliku onu tanjiraču vuče 8400, raspada se. I su bacili u case-ove još. U rad. Da, Mad Runner je 10 evra na Get a Play, to se isplati. Pa ali to moraš ti, Mare, mi pomožeš da kupim tamo, ja to ne znam. Dobro, pošalji pare, ja ti kupim odmah. Ti si dobar čovjek, ali ti ne vjerujem ništa jer nisi roštilj platio, brate. Da si platio roštilj, sva bi ti vrata bila otvorena. Pusti ti to što sam ja u režimu, mani ti mene režima. Nemoj da... Mogu si da kažeš, dođi brate u Walter, pojede 174 ćevapa bez leba, samo... Samo ja sa... Samo s kajmakom. Ja kupim Walter. Samo s kajmakom. Ne. Luk i ćevapi, ništa više ne treba. Sedaj u kola, jeben ti, sunce dolazi. Ne, oj, da, dok dođem do Železnika, vrate, jeba, ba da poludim, vrate, ne. Gazda ti je Železnika, taj što drži Walter. Walter, jel? Da. Ne znam ja ko je gazda. Jebi ga, vidi, oni su napravili tako dobru priču, ja sam rekao, bra ljudi, za ovo što vi prodajete, ali verovatno. Stvarno, juneće meso i nema... To je neka, ja ne znam na čemu ni peku ono, ali... Čista unitina. To, da, nema, da, čista 100% unitina. Dobre. Nema prvi ništa. Prvi put kad sam jeo te ćevape, jeo sam u Kranju, u Sloveniji. Znaš da sam ja prvi put jeo juneće ćevape, ali ono, u Sarajevo, brat. I proti kajem, ukenio sam se, brat. Koliko su dobri, ono, nije bilo dobro, ekstra, znači, to je nešto što se, ono, baš se vidi da je njihov to, ono, brand, da su najbolji u tome, Pazarci i Sarajevo, brate, aaa. Ja sam u Pazaru, Bosanci, mislim, Bosanci generalno. Prepuškat sam u Pazaru, sam da jedem mantije, kaže li koliko ćeš u nekom 30 komada, kaže si siguran, a rekao, aj ne pravi se lud, znam koliko mi je dosta. Kaže, evo ti 10, kaže, pa ako to pojedeš, lako ćemo zapati. Lako ću ti ja dam još, da. Druže, ja sam pojao 9 i ne mogu da zinem više. Uj, da umreš, vat. Kaže on, polako, tek će manti da te stignu, ne kasnije stižu. Da, one, naknadno dole. Druže, ja otišao u stan, kad nisam riknuo. Da, to je, ovaj, vidi ovo, stoji mi. Na 49 minuta, već pola sata, brate. Ostari smo, druže moj. Eto je. A se, nisam išao u Banja Luku, dugo nisam bio, ali pretpostavljam da su do jaja. Tako da kad se budem uputio tamo poslom, ili bez razloga, ja ću da svratim obavezno. To se ne propušta. Ostari. Ostari. Evo, u Pazaru kad sprema onu ovčetinu, brate, ispod sača i ono... Da, nemoj, brate, jesti ga ona. Ćuti, boga jebo. Jo, može. Ćuti, boga jebo, nemoj da me nerviraš, brate. Režimska ovca, znaš kako bude dobra. Da. Nemoj da se na kraj srca, završit će se i taj režim. Sve ću mu naplatiti, prijatelju.
Znači vidi, najebo je, vrat. Čim mu prođe režim, ja sam najebo, druže, ne. Ja ti platu primiti nećeš, vrat. Ja ću morati parkiram kamion, reću, gazdi ne radi. Morat ću da vučeš više nafte, da strčeš, da. Čim sipam gorivo, ja ću parkiram. Deblje crevo morat ćeš da koristiš. Da, da. Dobro, dobro. Ne koristim ja crevo, ja sam savremen, ja imam na upaljač pumpu lepo i to je to. Koga su onda slikali na onoj slici tamo? Ne znam, ne znam. Kaka je? Onaj što mu šapuće? Pokaži mi što znaš što uzdje. E, to. Koga su slikali sa kačketom? Pa tebe, koga će? Ne znam. Je, ali znam više ko se setio toga, ja ne znam, ono je... Kao, pokaži mi šta umeš. Kaka je ono, ja sam se odvalio smeti, vrat, kad sam vidio tu sliku. To je ono, genijalno, kogod da se setio, ali ti vera, druže. Bučki, nego šta ćemo, samo čekamo da dođe, pa onda. Jebi ga preludžija, nemoj da... Krećemo da pričamo o kavurmi, čvarcima, mantijama. Može, mantije su okej. O sutrašnjem danu Markovom, Valteru, njegovom i ostalom. Sutra, Valter. Pa da. Zove se Institut za kukuruz, matko, zovem u polje. Ajde, si otero tu prikolicu, bre. Ko? Andrić. Ko? Jel vučeš silaže, nemoj se zebaš. Evo, teram ovo, imam još bukvalno 5-6 bala na njivi i to je to. Nikako, Andre. Zove mi, dragi prijatelji, što bi Kale rekao, YouTube-ovci. Dragi moji YouTube-ovci. Kale Kitchen. A kaj on, brate. Ja ga video, brate, na Novom Beogradu, brate. Odakle je taj lik? S Novog Beograda. Ja idem na posao. Da. Nam ja ide živi, otprilike. I stajem kako se zove, išao tramvajem na posao tada, do jutra, ne znam nije zašto. I brate, čuješ, dere se neko, brale, vaa. Ja pogledam ono ovom, brate, ide i snima sve ljude, brate, znaš kakav ludak. Šta si mislio, Pavle, brate? Prašta. Šta si ti mislio, da jedeš pravo meso, moj druže? Moj druže, brate. Nema tu videlo mesa, pravog nije. Sve je to završilo Pavlu u salami koju sam ja pojeo, lično ja. I evo, podrigujem još, ne se hiraj se. Ništa to ne fali. Za dobru svinju nema loše pomije. Nema. Čekaj. Mogu i komšu da pojedem, ne se hiraj se. Kakav hit. Komšu je neko kleo sigurno onog da mu crkne krava i ono stvarno crkne krava. Kaka je ovo dobra pesma, ovo je ludilo. Hajde da ti bude, znaš kako kažeš Šojić, Adi? Kako? Moj rođak je pojao fiću. Ne celog, delić po delić. Ovdje nema mesa više, Maja. Još malo. Češ, ti samo trpaj, ne boj se. Još malo i... Andrić mora da ide da... Potera kašiku neku. Sad će, evo, samo da skrenem s puta, ka njivi idem odmah. Šta ćeš kašiku, ću da uzem bager? Da, bager i s onom velikom kašikom moramo da sklonimo odatle malo, da bi mogli da pokrijemo i da pogazimo. Ja parkiram se kraj puta. Ako hoćeš ti... Ču motori ona? Pa vidi, jednog sam editovao da ima kašiku, ali ne znam koji već. Kašiku od, ne znam, 20 tona, 15 tona. Toro kašiku će na Arkandu, nego Tori ona će uzem najvećeg zbog te kašike. Uj, koji hoćeš. Imam ja komšiju. Ovde, preko puta mene živi, ono, što kaže, odrastao sam sa njim. On je radio 38 godina u BIM Slaviji. Znam šta je to. Znaš šta je BIM Slavija? Da, kuća mesa bila. Bila nekadašnja. I on je uvek govorio, toga se sjećam i sjeću se dok sam živ. Sve možeš da kupiš kod nas, ali nikad nemoj da kupuješ paštete, narezke, kobasice i to, tako, znaš. Jer kaže, sve ono što se ne proda,
to ide u kobaje, brate. Pa da. Ono, dlake, koža, papci, sve, to je bilo onda, mislim, jel? Toga sećam, kaj sve kupi, ali to nemoj nikad, brate, ti je palo na pamet. Kaže, ja koji sam radio, koji volim meso i koji ono, njemu su se, koliko je radio s mesom, njemu su se prsti ovako skupili od hladne vode. Ovako su, ovako, prsti mu krivo stoje. Pa da, pa da. Ovaj, koliko je, kaj, ja volim kaj meso, ali nikad, brate. Zlatiborac, da, da, sve, vidio sam ga, ide kod onoga, tamo, što, kako zove onaj, kako zove ta kuća mesa vamo, blizu Buđanovaca dole, iza Rume. Kako se zove? Nedeljković, jel Nedeljković? Da. Zlatiborac, dva šlepera, ja kad sam išao kod Stefana po neke paprike, dva šlepera Zlatiborac idu kod Nedeljkovića i tovaraju meso. To je to, najbolji Zlatiborac. A Zlatiborac gde je tamo, na Iberskoj magistrali, gde su oni? Vete? Da, ovdje, blizu mene. Ha, da, jebe. To ime fabrika. Gde si, Vjeko, pozdrav, živi bio prijatelju. Skretanje za resnik su oni. Da, da, gore su na onom brdu gore. Da, znam. Jebre. Ali dobro, mislim... Jesi im roba okej, okay, mislim, šta ne. Tako skuplje to, alo, šta si stao tu? 10% od plate. Kobre. Što nisi u dva traktora u isto vrijeme. To ljubi baba. Kloniraš pa, se. Pa, nije on David, ne može to. David je u svim traktorima. David kad polazi gore, samo se naređa. Da. Čekaj, moram da se popnem ovdje. Mašina mi se ugasila, vlazi sudova. Ja ti živim u Borovom selu. Eto me za minut jedan. Borovom selu on živi. Za minut. Prva kuća uz DVD. Tako je, bez ograde. Bez, razgrađeno. Adi ti je tu malo dalje, tri ulice dalje od DVD-a. Da, sa ogradom. Da, njegova kuća ima ogradu. Fraken, gdje ta slova mala, molim te, nemoj da brišem bez veze. A kad uskupim, gdje ću onda? Dobre. Ko? Dobre. Ovaj, šta znači spam? Spam? Da. Dobro jutro. Ne znam što pitaš. Zanimam. Pa kuca ne prevodi od subog ti sunce ti. Mrzim je. E, stala mi muzika. E, daj sad da čujem ono. Kad mi je stala muzika. Ne, ko je ono? Vatrogasci ono, šta? Da, kuca je vatrogasci u pazaru. Ovo prvi ovo. Pa valjda. Slušaj, molim te, do kraja umrećeš.
Koji ovo budala? Šta bre ludanci, ja kad sam prvo prvi put ja sam plako. Demare misli da ja prosipam ovo. Pa gore negdje ako ima još mjesta. Pa nema brate, to je problem što sve izlazi. Onda da čekam pa možda da krenem u drugi. Ne znam, prosit ću ovaj moj traktor pa ću ga lako poslije ja isprazniti negdje. Bitno je da, da poravnjam ono. Žađe, jesi to? Zagazi mi ovo malo, a? Pa možda, to treba se gazi, se pokriva. Šutle. A u šta mu rade, ej? Katastrofa. Au. Ma sletiš tu da slučajno. Ne bre, nego mi secka nešto strašno. Jebo, pa vi su ludi. Pa ti kažem, že luda su načisto. Raste deli. Mojte se svađati tu na četu. O, perduljo.
kako sam izvadio veš. Bože, veš, sudove. Pravo sam veš u mašini za sudove, jel? To je dobro. Jel ti pereš sudove nekad, Andrić? Da. Uključi mašinu uveč. Ili naručuješ? Ja mislim da ti, to je to. Ja mislim da ti, ne pereš ništa, nego lepo uzmeš i naručiš od njih, da ne su one plastične kaščice, vrati. I tanjire, da. Da ne mora da plaća. Da ne mora da pere, samo baciš u kantu. Samo baci, to. Uzmi. Kuću ti, mare vam. Neću nigde ja. Samo sam stao ovdje. Ovaj silos, radi je pogaženo? Ne, ništa ne dire, skupi sve to. Šta si radio to? Pa ne možda se skupi ovo. Pege. Ajde još malo pa da izgazim i to i... Uskupljeno je sa svih strana. Samo ovo ostale neke linije, ne znam šta je to. Viš da neće, viš da kupi i silosa. Nema veze, to nek kupi, ali ne kupi i ovo. A jeboga se... Jeboli te šutle u pičku, da te jeba šuta. Ja pričam nešto, on me ne sluša. Beći sa druge strane nije skupljeno ništa. Jeste. Skuplja ja s druge strane, šta si ti zezaš? Jesi jeo Intergalactic burger? Ne. Ali možemo? Da poručim, a? Oni su okej, ono. Bo mislim okej. Andrić, ili ima Instagram? Emil Frey. Ima, jeboga bog. To neće da skupi. Jeboga. Čekaj da slikam nismo da kažem, ovo mora popraviti da. Ja kažem da neće te linije da skupi lepo. Meni niko ne sluša. Čekaj, nismo. Više ovdje. Ma dobro, evo. Ili 100%? Sad nije. Čekam da završiš to. Ajde, pogazi pa da ga utabam. Siđi sad. Evo ga. Ostalo je pomalo, ali nema vesi, to nije ništa specijalno. Evo, ostalo je ovdje, pokrio si, dobro. Nema vesi, to je sve okej. Neće on to da skupi džabe. Pa ja kažem da neće, ja te krasti. Ništa, šta ćemo, hoćemo da teramo u ovaj drugi silos. Pa to je moja prikolica puna. Ja sam napunio prikolicu sa viškom iz tog silosa. Ja, čekaj da zakačim ovaj... Teraj to.
Zašto nam je helper blokiran i uzima pare? To što... Hire worker, šta da mu radi? Ništa, isključuj ga, jeboga ti. Pokupi nam sve i ovo malo što smo jada skupili ovdje on pokupi. Ne možeš. Pa da, vrede mu kredit kore, jebi. Zadržujemo se što više. Tako je, bre. Lepa vrena za četvr. Tako je. Ko? Lepa vrena. Može. E, ajde Mare, to kad završiš, počni da ovdje u siluzu. Okej, okay, samo da ima ovo. Pa tu na Rikvar sad odmah ulazi u taj porec, sad ću ti ja pokažem. Najbolje tako, i odmah tovarimo na kraj, ulazimo u Rikvar i tovarimo na kraj. I kipaš, dižeš uviš uvijek na kraj, čao. Dobro, samo da se dogovorimo sa koje strane da uđemo. Pa ja ne znam, ja volim sa prednje, sad ne znam ti biti. Pa da, dobro, slažem se s tobom. Može ponekad i na službeni ulaz, ali buni se obično. Da. Šta ti ova kiša danas? Ne. Koliko sati? 9.47. Ma neće stati, kako kiša kučeva. A, jejci. Cijel dan pada, ej. Da, to je sajtek, što da mu radiš. Jel se spremaš, Mare, ili ideš u Inđiju? Pa, vidjet ćemo. Nije odgovorio taj. Možda ide, možda ne ide. Ta neki neozbiljan, čim on odgovara odmah, nije. Ne prodaje se. Evo ga, traži 290 evra, vrati. S obzirom su bale pokupljene, da li ja dan rentam ovu pikuliću za bale? Unrente. Mislim da nam ne treba više do sljedeće godine. Jer da unrentam i balir, da. Pa jedino ima neka trava da se kosi još negdje pa. Pa čim ću da vozim bale onda, tako da sam i to unrentu. Dobro, tu travu možemo u onu prikolicu, znaš što skuplja travu. To može. Treba će nam za životinje. Pa da. Šest sema sam ostavio maloj farmi. Stižemo u silu, skrećemo, sada vozimo ozbiljno posao, nemoj se zajebavati više. E, ovo već može. Gdje ti mala farma, tamo gdje si nosio bale? Da. Dom? Jel krenut ćemo da kipamo ovo? Da. Ajde. U silo spore, da? Silo spore, tako je. Da pogasimo ovo, pa kad se ko javi, javi se. Našli se mi Subotice za 260 evra. Pa to ti kažem. Mora skine 60 evra za gorivo. Pa dobro. Nije pravo. Nije Subotice dalek. Ima posao stičarnica u Subotici, tako da laga. Ili 100 evra da skine, ako idemo sa Bečkom. Šta imaš ti? Sad? Da. S55. A tvoja? Ne. Znači ne mogu da je uzem od tebe. Ja ne vidim. Ne mogu jer nije tvoja. E, ali što tako kipaš? Kako hoćeš?
Pa samo dođeš i ovako kipaš na kraj, praviš gomilu odmah na kraju, onda se uvek ulazi na rikverc i to je to. Ali vidi, da bi to uradio, moraš prvo malo da iskipuješ ovako, razumeš, da se napravi malo red. A ne razumeš, napravit će se sranje kao i tamo. Samo ulaziš u rikverc i kipaš tamo na gomilu. Ne, ne, nije ti to, nije ti to, po mom mišljenju to ti nije dobra ideja, zato što je pre, prenisko si, razumeš, moraš da napraviš malo da bi mogao do vrha da ređeš. Dobro, ajde kako god hoćeš, ajde, ajde, teraj onda, ajde. Franke, sad ćemo me pustiti, kad prođe ovaj album. E, stigo ja, u transport on neće da vozi, priča o albumu. Jebi ga prijatelje. Hajde. Jel' šta bilo bala, jest? Jest, prodao sam čak neki. 6 komada zadnjih sam prodao, nisam teo zadnjih 6 da vozim kući. Dobro. 2000 uzem. Dosta. Mislim, uzao sam ja 3,5 adi, ali čuti. Da, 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 jasno mi je. Moram da ostane nešto da jedemo, boga jebo. Pa da. Barem za burek jogurt. Pa to da se nađe, neke cigare, nešto. To ćemo kad izvodimo naftu večeras. Da, da. Bojane, loše. Barem one bez akciza. Koje? Akcize imate 500%, brate. Akcize. Važno još. 500% imamo i naftu u traktorima. Pa nema, ti ima sonde, prijatelju i... A, nema veze, skinem ja gore da par ventil sine, izađe kako hoćeš. Viš ko je, samo ga navlačim, a iskustva ima, brate. Brate, izvuko je, ja mislim, ako nije kod ovog gazda, jedno 17 cisterni izvuko, brate. Čovjek u minusu sa njim, brate. Skineš crevce na bar ventilu, druže. Možda ima 100 sondi. Kad smo se upoznali... I samo kapis. Istuširao se, brate, da ne miriši na naftu, ali... Clio pun, brate, u njega staje taman jedan dan, mune, ono, stane, ovaj... Stane koliko treba. Je, ne, unazad, prijatelje. Pada. To je već 2 dana, mora se potrudiš. Da. Kockam se svašta radim. Sad ću ti počne na slike, ideš kako je zada mečka. Šta da radim ja onda kad nabavim ove sajte komplet, ja moram to sve da... Da dispomeram, ovako da zavrtim, ja bit će muki tu, dobro. Ramke, on ti je... Heroj, one slike, pokaži mi šta znaš sa... Ustima i rukama. On ti je... To je... To je to. Lefti, posti. Sačuvaj ljubav za mene. To je mega hit. Ali ne znam koliko će biti kod mene ta mečka, tako da... Ako imaš negde plan da se kurčimo, eto. Taman do Inđi nazad, do Subotice. Dobar je, uff. Može. Baš je dobar, baš. Kako nije lađa, bre, si lud. Vazdušno jasno. Nabavi nekog džipa, brate, hoću džipa. Pa imam ovog Touarega, ako hoćeš. Slika mi, da vidim. Čekaj. Možda uzem onaj sajte kao komplet, Gogi. Vidjet ćemo. Tuki. Ne da ni na pare, brate. Evo ti. Ko je ovo godište? 2009. Pa šta si mu stavio, ovo je gume 13-ice od Juga, jebate. Nisu, to su fabrički.
bi nekog automatika pičkao materina, ne samo uzimaš manuelce, šta ti je, bo? Pa jebi ga. Manje trošiš, da. Pa nije, nego tako nekako se zadesilo, šta ti ja znam. Mečka je automatika. Nabavim mi mečku džipa automatik pa da se provozam. ML-a nekog, hoću ML-a, vrati. Ne, kakav ML, ne zajebaj, ne krš. GL-a. Može GL, može. Kako kažu od 2009 okrnuti, ja gledam u majke ti. Čuti, molim te, Audi, što skreće u levo sam. Da bre, ne mogu ga popraviti. Ajde. Sjebala Audi. Adrian, izađi iz traktora i uđi. Opa se dupiram, a? A, desi to, ne znam. Automata, kaže. Taha ona, e, šta ona u Borovu zna, ne zna ništa, vat. Oni u Borovu najviše su vidjeli je kamion za gašenje, oj, da, DVD kamion, vat. Šta ona zna, vat. Crvene, sivi kamion crvene boje. Da, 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 taha ona, i to ono, šta je tamo kod njih, Tatra, vate, Raba, vate. Gaz, uva. Gaz. Da, ona zna, bro, pusti ti to. Nema ovog DVD Borova da ga malo maltetiramo. Valjda danas radi. Pred nama su da... Ado, Gega je. Adi, na čijoj si strani, pitate devojka iz Borova Selanina. Na svojoj. Ja na levoj, kad mi utrne da se prebacim na desnu stranu. Da? Ko? Nisam dočuo, šta si rekao? Što ne pereš uši? Subotu, brate. Rekao na levo, ja kad me utrdi, onda na desno prijeđem. Ne može, zašto u subotu? Nedelja prijeđa. Samo subota, ma ne, u subotu da bi bio čiza nedelja, do crkve. A to, dobro, ima smisla, ha. A da. Za pijacu. Na pijacu? Pijaca, pijaca. Pa, pijaca, pijaca. Ajde, ajde. Bok, tal je za Ladnelo. Ladnelo, brate, još malo loženje, brate. Nina, nema tih problema, ona kupila fabriku peleta, brate, bola je dupe za nas, brate. Koju fabriku peleta, jesi lud, proizvodnju Samsung? Peletarka, brate. Neko nam došao. Kriva soba, sorry, dječka. Kriva soba. Kriva, dobro, dobro, to je prava soba, tako je. Došao si ti u pravu sobu, ali na krivo mjesto, ali prava soba. Pa mislim da je on kriva. Mi smo prava raja, vrati. Ma ja sam kriv, jebi. Pa gdje ostaviš? Lagano, prijatelju, da, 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 lagano, prijatelju. Gdje onda prebaci ovom gore idiota? Nemoj, nemoj, baci se gore u tu sobu. Nemoj, smetat ćemo jednim drugima samo. More, ajde, čao, čao. User left your channel. Koju fabriku bre peleta nije kupila, kupila bre proizvodnju Samsung invertera. Ne, ne, ona je peletarka, 55, peletarka. 50, ono 55 BTU klimu ima u kući. Iz Borova, brate. Iz Borova, da. PP aparat na njoj crven. Ona ti je usko povezana sa Nenadom i sa Nenadovom firmom tamo. Ona ima one šlepere sa drvima, ovaj, sa wood chipsom. To je, op, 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 op. To je od nje. Peletankovićka. Le. Wood chips. Wood chips. Jebi ga, ne znam na šta je to. Da znam na šta je wood chips na... Foka.
Znaš da plaća čoveka koji je loži vatru preko zime, brate. Pa kad dođe plaća paštovana i spremačicu i onog što hrani aligatora, normalno će plaća i... A sve od mojih para, brate. Mora sve da plati, to je gospodski život. Šta, ali pa ti nisi vidio njenu terasu? Da, ima u osnovi 105 kvadrata, brate. Terase. Terasa. Ne, daj Bože, neko kodovi. Kada je 10 suču kepa na svojoj terasi, super, brate. Već je njena terasa nego moja kuća, brate. Još, još kaže, ovaj, ima jedan novi auto koji ne valja, koji vuče u levo, a ima VW-a. Još jedan auto ima. Kaže, ovo je... Kad sam obučena kao sirotinja, sad onda vozim VW-a, kaže, kad se obučem kod dama, onda vozim, ovaj... Onda vozim Ben... Audija, što vozi Ben... Audija, ne znam, ono ni šta je BMW-a, ne... Anteja. Sama se odrukala, bat. Da postane pametna, kupi Mercedesa, lepo da se ne bruka više. E, nikad od nje biti čovjek neće po tom pitanju, e. Nema ona tri blage, bat. Ide Merk Alfa. Bože sad. Ma, jao, to je posebna bruka. Dobro, barem ima para da kupi dizalicu. Bolje servis da kupi odmah. Od... Servis za auto, servisira jedan auto. Samo tokom cijele Alfa. Godine, samo svoj Alfa. Alfa. Popenje na dizalicu i to je to. Taj auto bi trebao da se vozi na dizalicu, to bi bilo preporučljivo, ja kažu da je... U pustu piše, preporučuje se da se vozi na dizalici. Da ide za njim jedna dizalica. Alfa je napravljena da Opel ne bi bio najgori auto. Tako je. Alfa, sam misli to, vrat. GTD, Nina. Kaže, ja volim Alfu, isuste, usra sam se bio odmah. Kenjara na sve strane. Što tam? Pararararararara. Kupila onaj auto za golf da možda pređe kuću. Znaš, Adi? Kaže, e, sa VW-om ide u Cirih, brate. Onaj autić, znaš za golf, onaj mali autić? Da. Da, to je kupila da možda ide po dvorištu. Auto kući, to što je velika avlija, znaš. Da. Živi kod Dragana Mirković, brate. U dvorcu. U dvorcu, je. Ne u dvorcu, nego, znate vi, da sam ja to pričao, drugar moj, Sala, ovaj. On radi s tim zvezdama, estradnim i to, sa svima i zna se sa Draganom, da. I kupio je mečku, zemlji da je C klasa, 2012. ili 14. je. Kaže, ja sam kupio kad bio 2 godine, ne znam, platio ga je lupa, 25.000 evra, nebitno. Kaže, od koga, pa kaže od Dragane, pa kaže, šta će njoj, brate, ona može da vozi šta hoćeš, on je, oni su, ono, za Mercedes glavni tu distributeri, koliko sam ja za sam. Za Maybach. Pa to, ali sve im je to dostupno, svi... Ma, sve tablice koje vidiš u Srbiji ili bilo gde, Nemačke, na kojima piše Don, pa brojevi, to ti je njenog muža. Da. Znači, sve ovo što vozi Seka, Karleuša, sva ta vozila na kojima piše ono nemačke table i piše Don, to su sve njihova kompleta. Kažem je, i šta, ona je kupila novu mečku i šta, kaže, brate, išla na pijacu sa njim, brate, ja kajem, dobro, brate. Idu pičku materni, išla na pijacu sa Mercedesom, brate, novim. U Požarevcu stoji S65 Maybach, koji služi samo kad dođe ovde da se vozi. Pa da. Najjači smo navijači, najbolji smo najbolji. Pa ne zna koliko je teško. Ma da, no. Budi fraken samo tu, pa kad budeš bio dovoljno aktivan, tu si prisutan, si primetio sam te, ali neka te još malo pa ćeš dobiti. Samo da se aktiviraj. Skoči od helpera, bare. Ja, ne mogu, ajde skočiti. Ja ću. Ja trenutno vozim prikolicu, ja sam ozbiljan tip, nisam ja... Ma idi, evo... ...plejač ko Nina, vata. Ne da moderatora nikom, kaže. Ona? Pa da. Pa da. Evo sad kaže. Alfa, Lazare, sve ima loše, možda jesi vjerojatno mehaničar, ali ne kažem da nisi, ali... Alfa, ne. Znači vidi, ne. 159-ka kad je izašla bila je stara, pa bukvalno mjesec dana kad sam seo u nju. Druže, ne daj Bože da pređe Češalj na mostu.
Čekaj, se baš toliko loše, vidiš, ja ne razumem. Verujem, ja sam mislio da je branik otpao. Skupa za popravku i mnogo se prekvari, ja ne znam stvarno. To mi nije mi jasno nikako zašto se ovaj... Vadi, jel dolaziš ti vamo? Da, evo. Ajde čekam te, pošto ovaj helper svira, zašto mu je bandera ispred? Evo. Lepo je ko, opa. Ne znam, moj drugi ima neku alfu, 159, ja mislim, da. Vidim zadovoljan, nemam pojma. A ja sam čuo jako ovo je za te alfe da su loše, ali... Gledaj, generalno stvarno njima motor nije loš, ali trap, druže, sve ostalo je užas, užas, užas. Evo me, Andriću. Ne znam kako da obiđem ovu banderu, pa morat ću. Čekaj. Ajde. Idi okolo. Ostao ti jedan, moraš se vratiti. A hoću. Ajde, stavi ga na H, pa ja ću se skloniti. Što? Voziš ti, što? Ček. Jeste na H? Da, gledaj ti šta radio. Opa, moraš pravo da ga sliš. Pa ostavio sam ga pravo, jebo mu sve. Kako šalta. Kaže Nina da smo maske. Šta ona zna, bre? Ma ajde, šta ona, mazgu ni ne slici videla, ajde, bre. Čuj, mazga. Od kada nisam čuo to. Čuj ćeš ti svašta od mene, sekiraj se. Čio slabo, a? Šta kažeš? Slušaj, mora staneš ovako? Vidi sad ovdje staneš. Ja sam to do 12. Ja ću i malo pre. Treba da ustanem ujutru. Treba da ustanem ujutru, si lud? Ma daj, kakav je to priča. I ti, Adi, šta ti do 12, šta? Do 12, dosta. Šta, zašto je dosta? Ustajem ja sutra. Gde ćeš? Na njivu. Ma kako njivu, pa evo na njivi si. Sedi malo igra, jeboga bog šta. Tu sam ja. I Marko, on sad na odmoru i kao ide da spava, nešto šta trustaje. Da, daj, ja ne se bavim. Tu je lepo i on sa nama igramo do 2, do 3. Dobro, mislim da što ste igrali do 3. Šta, nisam spavao? Nešto malo dana što sam spavao i to je to.
Ajde me kukaš i ti. Ne kukam, brate. Laciš. Sad ću večeras lepo da legnem da spavam, jesam. Ne kukam, spavao sam malo preko dana i to je to. Brede, Filipe, samo piči. Evo Mare, on je na odmoru, a on će ti ide da spava. Bez vese. Znači ja da ostanem sa batom da igramo. Ako dođe sa batom. Bata neće doći. Bracu i seka. Šta, neće doći? Ne znam. Piši mu tamo. Zna nije aktivan. Piši, piši mu tamo. Bracu i seka. Piši mu, inače ćemo suprotno da tražimo u njegovu. I reći ćemo da imamo eksplicitni sadržaj. Meni za njerog dečka. Da ne bude pustila da igra farming, dobit će. U inbox. Eksplicit. Košta luka dosta. Kuvatiš akciju, proće ti poprilično jeftin. Sad je akcija u Gomexu za paštetu. 16 dinara je 50 gram. To. Zabalesko. Obična jetrena. Ko? Na milimetar smo sad i mimo išli. Da. Ja. Profesionalac. Prof, ja di posao. I pričaj mi Andriću o salami, pošto je momena za salamu. Šta si uzeo neku danas, neku si uzeo... Ma pašteta bre u Gomexu, 16 dinara. Pašteta, jel u crevu? Da. Jedrena. Pa ti znaš šta valja. Malo secneš i na leba. Ujima mi ti lebac. I crni lukac, oljuštiš pored, grickaš ga ko jabuku. Ja mislim da bi to bila dobra ideja, Slažem se s tobom, samo samo paštetica, Ajde gas u pičku materno, kreći. Tako. Samo paštetica. I jetrena, samo sa šunkom nemamo novaca. Da, jetrena naravno, pa šta ste mislili? A osjeti šunku, ono i baš... Uzmi, kupiš 5 grama i onda pomirišeš ovo, ovo jedeš. Pa to. Gas.
Evo javio mi se ovaj. Na kupujem prodajem daje za 290. Cenao mi u kolo odem u Segedin bre, kupimo to tamo. Pa je, dok odem do Segedina i vratim se, isto mi izađe. I još pa, dobijem karantin 15 dana. Ve. Kupit ćemo i salamo, a kupit ćemo i hranu za kjerove. Ja, e, mačak mi spava jebote, moram da vidim gde. To je tamo jeftinije. Mačak, idem da ga obiđem, čekaj. Šta ga diraš, pusti ga da spava. Eto, ni mački ne da mira jebe. Sad će ga probudi, on će misli da je februar i ode. A ono nije, a ono nije mačke nigde. Čas. Ili ti jadi februarom se pariš? Naravno. Da, da, svi kolektivno. Jadi, šta ima novo u Borovu selu, kako je tamo? Ladno. Ladno? Ladno. Evo, čeka neko da zove. Interventi. Vatrogasci, pa da. Andriću gledaj chat. E sad ću šta kaže? Pet, live. Od čega boleš, Adi? Šta prdi ovdje po chatu? Šta je to? Ne znam, to nisam čitao. Šta piš? Boluješ od nečega, ne znam od čega. Ja? Da. Bolujem u sebi. I to niko ne zna. Tebi. To to. He, mene proziva. Ljubomoriš će odmah, kaže. Bože. Majke mi, ono što je starija sve gore gora. Ozbiljno. Jaaa... Pa valjda to s godinama tako ide. Evo, dotera mačku u sobu. Jadan mačak, imam sam izde februar. Sada muzik. Nije vidjela Nina ovaj... Nije vidjela Nina Slobo, morat će da vrati stream. Vidjela je ta sve ne sekiraj se. Ova pesma je nezasluženo se sluša u mom odsustvu. Ajmo iz početka. Da ne napravimo neki karambol. Svi znaju kakav si, tvoji kući znaju da si nikakve i trpute. Si slušao to, Adi? Nisam. Ja, moram ti pošaljem posle. Hvala. Čekaj, sad ću da naćem, čekaj. Nije vidjela na live, mora da vrati. Gora o zeleni, gora o zeleni.
Damlan. Damlan. Evo ti, Adi. Ha? Poslao sam ti, pusti, molim te. Plakaćeš od smeha. Samo... Samo me kaže... Šta to bi? Samo me kaže, stavi na miru da radim svoj posao. Hoću, pustit ću. Oslušaj, plakaćeš od smeha. Oženi ste sina, ispuni se želju, sad u zdravlje mladi, vino nek se pije. Govini jednom, gora ozeleni, u životu jednom, otac sina ženi, otac sina ženi. Kako su ovo srca dučetu? Gdje jer slušaš? Ne. Kasnije ću kad... završimo. To nije fora. Ne mogu do sad. Ali ću ti utiske javiti. Ne mogu sad, u tim godinama možeš, kako te nije sramota. Sa u tvojim godinama mogu po tri džaka da nosim. Od 50 kila. Tako je. Kako je rekao ovaj... na gradilištu... nosim... pet... ne znam, pet kutija načina. I ovaj kaže, a što ne nosiš šest? Kaže, probao sam, ne mjere. Da, da, da. Sada ste se sad svi nagurali tu. Ja ne žurim nigde. Aj, taman ću da slušam dok. Slušaj, slušaj, plakat ćeš od smeha. Koji za mene, Adi? Da. Ide ti Adi za Andrićem, pa ću ja. Ti onda se za... Pao! Pao!
radi, sve se čuje, mutiraj se. Mutiraj stvarno, brate, jeblate to. Dobar mi mikrofon je bilo. Ma beži, mutiraj to. Nismo šaljem poruku, brže Mislav Kobilski. Što sad? Ma... Ja mu kažem za Sirus. Pa, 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 pa. Nema na Mirka sa Kjerom večeras. Au, brate. Šta je sad? Pa klip. Jesi odslušao? Ja, brate. Ali ono kad svo vrijeme gasira, razumeš? Da. A on ajoj, hoće da izgori, ba. Haos. Evo kaš, i nijednu ružnu reč od mene čuti nećeš. A izvređuje 5 minuta pre toga. Bog, meni je on Bog, ja plačem od smeha. Jebe. Ja to prvi put kad sam slušao, ja sam plako. Pa zna kako još ima. Ma idi bre. A koliko ga gasira, on ne kapira, razumeš? Da. Sajtekov je isti kao Logitech, to je to, brate. Pa ne znam to već. Isti komplet koliko vidim. Ja sam Logitech gledao na YouTube-u, ljudi koji imaju što su snimali. Ne znam za taj drugi. Čemu, onaj volan? Pa da, onaj heavy quick. On za farming? Da. Mislim, ne znam da li je to samo za farming sad je bilo. Možda to može da radi još na nekoj igrici, sad ne znam na kojoj, ali... Pa to bi trebalo da se raspitaš, da bacaš pare, mislim okej, okay, tvoje su pare, ali... Bar da možeš da koristiš i u nekoj drugoj igrici. Pa ne... Ovaj Sajtek može i Eurotrack. Pretpostavljam da volan u onom Logitechu može se koristi na nekoj još igrici gdje je volan, razumiješ? Logitech koje mislim da ne. Ne znam. Mislim da onaj Logitech volan može se koristi. To će Marec da izgoogla šta se sekiraš. On to zna. Da. Posle kad završem ovo Marec da mi pokaže gdje da kupim taj igricu. Jesi me čuo? Nije problem, jedan play. To. Mogu da uzem i na Epiku, na Steamu, nebitno, ali ako je tamo jeftinije, što onda?
Da li mi stižemo da završimo u nju večeras? Pa ja mislim da hoćemo. Pa ne mislim. Ma dosta. E, nadam se da ćemo stići. Bilo bi lepo. Pogledaj mi, ima ovdje dosta. Ali čekaj, ovdje sad piše da je Cytek u stvari Logitech, to je to. Pun si, ajde Mare. Šta mi nije jasno? Pa ne znam. Znači sutra stream sa tima? Pa ne znam ko stigu. Još reci kad stigne ono za okretanje glave, kuku mene. Bićeš u fullu. Da. Onda bi stvarno trebali da se raspitamo da ima se kupi stolice i John Deere-ono sedište. A šta će mi to, si rud? Da ti navarimo tu na neke klosne da možeš sediš. Ku pravo traje. Ne, ovo je ozbiljna stavka, ozbiljna priča skroz. Znaš. Kako nije, brate? Mnogo je lakše, a drugo što programiraš te dugmiće na tom panelu gdje je ta ručica i možda radiš šta hoćeš, brate. Ne treba ti tastatura nikako. Sloba, 2003. godište, imam dijelove Slobo za tebe. Aha. You're saying there has been some minor improvements, but not like significant feature. Change places a comment, it's like in the description box, in the comment section. This is going to be inverted. Fraken 2007. Mam boš pumpu za 2007. Elektronsku. So as you can see, I've gone ahead and plugged everything. Prepare. Trista
znači da se vrati. Živi brane i zdrav mrdam, ne dam se. I dalje vozim i to ti je to. Transportu sam ovdje, ne vredi, ću da krepam. Po svemu sudeći ti jedva čekaš oranje. Sam će dora ovo. Čuti, adi jebo ga bog. A, ništa mi ja ništa rekao. Da, nije u tvojim očima. Ne. To bio moj brat. Nije to bilo u mojim ušima. Moj brat je to rekao. Ko? Moj brat, a tu je po meni. Čekaj, samo da vidim nešto. Košarkaš? Da. Ko? On, moj brazer. Tetki? Da. Šta je ovo, jesu oni normalni već? Ma da, što je to? Web. Ne može ovako, prošla mi pesma, šta je? Legalani. Kurac. I... 260 franaka. Pogledaj ga, Adi. Vim te. Ja sam počeo da lutam. Ja sam počeo da pijem. Ja sam počeo zbog tebe. Dobro mi koči, znaš, pokvarim je pravo. Pa nije bio, ti si ga pokvarim. Pa. Da radim. U srcu drugu da prije. Od kafane do kafane kockao sam svoje dane. Sa ženama nekim, meni nepoznatim, pokušam bez tebe. Utra ćemo da probamo taj sajt, vidimo kako to se ponaša. Šta? Sajtek? Ideš da budem što? Pa... Da se nema pokoja... Ideš da može 250? Pa nisi mu nešto skinuo cijel. Pa jebi ga sa 290, šta hoćeš? Sad ću ja da mu pišem. Jel može za 220? Piši mu. A ti adi i šalji poruku, može za 205. Ti adi za 200 traži. Ajde. Nismo se dogovorili, to smo trebali ranije se dogovorim od... Da mu Mare ponudi najmanje, a mi da mu ponudim ono realno koliko bi Mare platio i to je to. Da ga ojati. Nina će da mi da 250 evra sutra da im pošalje. Da mi smanji stanarinu. Teško. Nemoj se nadati bez veze. Kad čuješ šta kupuješ, stanarina ode gore. Morat ću da ispomeram sve odavde ovako. Ćeš morat ćeš jednu kameru da nabaviš. Još jedan sto. Na još jednu kameru da snima ruke. Kako to radi? Nina, ajde pošalji 250 evra. Njoj je to satnica, brat, ona na sat toliko zaradi. Znaš?
znaš da ima 19.000 evra platu, brate. Franaka, ne evra. Pa kad se konvertuje u evre, to je to. Onda znaj koliko franaka ima, brate. Ona ne stiže da broji pare, ona to slaže po boji. Ko? Ne, ona ne prima pare, ona sve na kartici, brate. Da. Ja mislim da ona čak nema onu zlatnu, ima onu mega giga platinu. Koji kauč? To je posljedno ključno. Kauč platila 40.000 evra. Pravili je ono, čekala na isporuku. Pod pratnjom došlo kauč. Pod pratnjom došlo DVD Borovo. Pratnju i pa jebi ga. Ništa, ja sam ti to rekao 100 puta. Pa ne, ništa. Ono toliko časti kasir po prodavnici. Blagajnicu. Nina, to je za mene kauč i gotovo. Mi sirotinje spavamo na slami, brate, na balama slame. I na kauču spavamo. Stavimo, otvorimo ono i ubacimo slamu i spavamo na slami. Kolika slama, ja nemam slamu, ja imam komiljke, ono od kukuruza, sve me bode u leđu. Evo gadi se sve, adi šta smiješ, sve ja draga ovo djeto. Šuške imaš. Šuške, da, šušnja uveče kad legnu. Šušlja uveče kad legnem u krevet. Da. Šušti ko da spavam u kuruzištu. Pokrivam se sa onim crvenim, znaš onim što ima u selu, ono što pecka. Da. Eto, s tim se pokrivam. I to ne imam, da. Imam buba šarmu pored krevet. Da, ako nije nema, ne možda zaspiš. Ne. A dobro, stavio sam keramičku šolju u poljski WC. E, to je bilo. Deluxe. Udobno, da bude sve sveta. Trilivade. To. I tranzitor, zravati imaš na prozoru. Na bateriji. Da. A tole papir onaj ljubičasti u listićima, znaš ome? Da. Najjeftiniji onaj, 13 dinara rolna. Pa da. Koja rolna bre, nema rolna listići bre, oni roze. Ja, možda to nisam vidio. Prošto je kao špirgla. Ja. A moraš uzmeš više komada, da ti ne potrči prs. Počela me kune po četu. Kuku mene. Mače moje, znaj kad ljubim ja, da se nebo tebi otvara. Mače moje, znaj kad ljubim ja, da se kako ja da znam šta to je? Imam sve što želim.
pitajte Zoki. Pa ne bre, Zoki onaj, što ide sa Kecmanom iz kafane složna braća. Tako je brane, nisam ja Dragan Ludi iz doma da se smeš. Ade, dobio si karton. Pa sam da dobio? Karton, karton. Kod Nine tamo, u trafici da radi. A. Nina, ti inače psihić. Ja, ovaj, znači imam šansu da se popravim. Ne, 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 ma jok, nema to još. Sad ću da se edukuješ ustano. Zatvorenog tipa. Ezo? Nema interneta u toj sobi. Hoću Ivane, kad se završi ovo pomoći Mare, uzimam to. Dobro uzimaš. Mood runner. A? Ja? Mare, šta zevaš kad si na odmoru? Zato i zevam, zato što ležem u tri svaku noć. Ajoj. Ja da sam na odmoru, ja bi ludo, ne bi spavao ušte. Vidi Nina što kaže, imat ćeš Mare da jadije, pa viče brr. Tok onom filmu, ćao inspektore. Kaže onaj, Pele, ja ću da budem lokomotiva. Znaš ovo? Da, da. Ćao instruktor. Da. Jer biciklo nije moj uziga. Uziga. Marina, ja to na tvom jeziku, mood runner, ja. Good game. Znaš ti kako je tamo u Švajcarskoj? No. Ne daj Bože te zustavi pandur. A da ne znaš engleski, ko ja. Tako gledno, a? Jedva sam se iščupo, čuti. Neće da ode od mene. A priča nešto, ja ne znam šta hoće. Hoće pare. Pita me da li govorim engleski, ja kažem yes.
on pita me nešto, ja nemam pojma šta hoće. A ovaj drugar pored mene kaže što si mu rekao jes. Pa šta da mu kažem, novu šta? Da. I? Ja, pa ništa, napisao mi kaznu, ja mislim da ne platim to, međutim posle sam čuo da ne mogu da izađem. Dok to ne platim, onda sam morao da idem da platim. Tako je ta rabota. Veš, a dere se ko suman, nešto drblja, ne znam što hoće. Još mu ja bih uzeo olovku. On iskipeo, tek onda počne se deriti. Kada se vozi brzo sad? Da. I to čeka posle tunela, ko kuće. Da. Kolovano za to je bilo. Maj. Ako turiraš u tunelu, odmah ti sviraju tamo, odmah se bune, znaš? Ja, kultura, brate. Da, da, malo jače turiraš auto u tunelu, odmah čuješ kako se oni bune, di, odmah sviraj za tebe, kao turiraj, kao u tunelu. Da. Ja, jedino što je dobro, daš migavac, odmah se slajda, ili odmah te pušta, nema da čekaš minutu. Adi, ne znaš ti, znaš da su na jednoj A-klasi što sam ja vozio, znaš? Bila je tablica s 4 broja, to mi Nina rekla da je vozio neki zajbalik, znaš? Da? To se kod njih plaća tamo, znaš? A, tamo, aha, tamo. Da. Nina ima tablicu sa 3 broja. Da, ne, ona s 2. 2. NM. I? NM. Šta, to vozio tamo neki u Bernu, neki zajbalik. Pa koji ovdje kod nas povoziš sa... Da, je ona... Dobro. Jesi vidio majke ti onu crnu zatavljenu meču? A nisi, možda je Mare vidio. Vozi se tamo po Novom Beogradu. LSD tablice LSD. Bože sam čuo. BG LSD. Može Ivane, ali... Samo download, upload ti je 50, nije vidio. Ja imam 500 kroz 50, a ima i 1000 kroz 50, ali to je malo bezvezno. Ali može, da. Iskupo je do jaja. Sam bio u BG-u. Pa je, par nedelja. Kad dolaziš? Pravda. Pa to što Ivan piše, to su mene zvali za BB-a kao da mi šatro daje optiku neku, ono ja nisam teo. Ovo neće da krene. Aj, kreni. To neće, tamo je sad. Ovo će, čekaj, izađi, izađi. Jel ima i kod tebe, Mare, ta optika koja je SBB što nudi? Čega? Optika. SBB? Da. Ne. Mene su zvali, meni nudili to. Ali ja neću ništa. Bili radili onaj ormar, kod mene u zgradi dole što imamo. Sad su ga napokon zavarili. Rešet je preko, ne može se otvarati, da ne kradu više. Pa krali kablove? Pa nisu krali kablove, nego tu unutra imaš nešto, ne znam kako ti objasnim. Kao ono gde ulazi LAN kabel. Aha. E tako nekih, to jedno 30-ak raznih boja, ljubičasto, žuto, plavo. Tu su kamere, alarmi, sve živo je tu. I to stavili na ulaz u zgradu, znaš? Da? Neko je došao i ukrao, brate, tu kao fioku u kojoj ulaze te kablove, znaš? Uvijek, šta će s tim radio? Majke, jebe. Gdje, znaš koji nam haos, brate, bio? Haos u zgradi, niko nije mogao da otvori garažu. Alarm se palio, ma haos. A ovo jebe. Nema simke, nije tačno, ima i SBB optika. Ali nema u svim gradovima. I razlika između SBB i MTS-a je ta što SBB kad ima optiku, on ti vuče optiku do kuće, a ja MTS ne. Onda vuku do zgrade, onda do početka ulice, onda razvlače kablove. E to je bitna razlika, znaš. Ali to Adi kad su kod mene pokrali ovaj pandur što je bio na uviđaju, kaže da je to ukrao neko ko to zna, znaš.
Pa vrlovatno, pa da. Jer kao ukroj to... Kodem ja, brate, i ti. Ukroj je neko kao fazon... Tu kao ima neko kao, kako to jasnim, ta fioka kao što stoji u tom ormaru. Fali ta neka s hard diskom i fali taj neki, ne znam kako je on rekao, otku znam sad i ja. I to kaže, to je ukroj neko ko je znao, znaš. Dovoljno hard disk, pa da. Sa hard diskom ima da drmne, bro. Pa da. Pa je... To nam je drmno, majko. Pa... Ne brini, je zaradio on to. Na tome. Pa, kaže ovaj pandur da će da ga ukapse, kao navodno, jer su... Kamera na ulazu je dobra. A, eto, dobro. Kad, sljedeće godine? Pa ne, ja sam. Znam samo da je bio karambol protiv, znači ono, haos je bilo njegovati. Kako ne praviti pometnju ovo? Sve ti na daljinski na kraju ne možeš više ništa. Ma, što ne možeš ništa, što je haos. Pa ne slažem se Simki s tobom. Tamo gdje ide optika, tu ide optika stvarno. Gdje ne, oni ne nude, znaš, bar ja znam to. Mada ima i tih slučajeva što ti kažeš, ali ja nisam naletao na to još uvijek. Pa ima 2-3 mjeseca kako su mene zvali to ljudi, ja nisam ti ono što. Ja čekam da ova... Da ova moja sestra suda da ukinem ove što plaćam kanale bez veze. Čekaj, da ti sestra uda? Ma da, ona to gleda neki tamo HBO, neke gluposti, otku znam, plaćam neke kanale, ne znam i zašto. Čekam da suda da odmah umanjim račun za ljubav. Nina ne plaća uopšte, ona plaća 4 evra, brate. Dobro, ona ima satelitski internet. Ona ima svoj internet i svoju televiziju. Da. Ona je deoničarka u SBB-u, brate. Unlimited, ono. Ona je prvi čovjek do ovog, kako se zove, Soroša. Eto. Pije kafu ujutru, s njim i dogovara se. Ajde, majku. Jebe. Ništa više nije lepo. Tvoju tugu ja ne krijem. Nina net GmbH GmbH. No, ima servere za DDoS u Nemačku. Nina trade. Svake noći u kafani. Import export. Nina, trade, import, export. Sluh? Koga što pa nije? Ja. GmbH. Već danima ja te molim, a srce mi puno jada. Cijeli život već me boli, kunem te dušo, ne idi tada. Volga Šaltana, full power shift, burazer. Da. I Šalta ga ko sumanut. Ja samo na to vozim. Ja to držim na ovo. Ti
Hajde da skoči neku ovaj. Evo ja ću. Vidi da može, Andrić. Vidi da može. Šta? Kad uđem ja pogazim iz rana, vidiš da može. Pa kad uđeš ti pogaziš. Nemoj da me nerviraš. A što ima da ulazim u ovo? Šta je? Aha, vraćam se. Kaže, viš da može kad uđem ja i pogazim? Pa, normalno da može. E, to ti jadi ono, ja ovde prskam protiv krokodila. Pa ovde nema krokodila, pa nema kad ja prskam. Pa to, to, da. E, to je to. Viš da može kad ja gazim. Seri, seri, samo ti. Ja sutra jedem u Valteru, a ti... Ja sutra kod braca na magistrali. Burgeri? Ne, ne, sutra kašika. Danas? Ti imaš dane kašike, dane mesa, dane jagnjetine i prasetine. Tako je. Bože zdravlje, u petak mi treba da svratim u Daščaru. Sutra kašika, sutra neka teleća čorba. Ja sutra makarone jedem. Makarone? A. Pa dobro, to je lepo. Lepo. Goji testo. Pa goji sve. Pa da. Opa, slušaj ovo. Evo. Da završimo ovaj dio, no? Da, da. Kaže... Drži liniju, držim ja liniju. Ek ja. Ovo se nije krenuo još. Sad ću ja da gupam. Ne, ne, nemoj, nemoj, evo. Priđem. Nisi više klik. Nije više krina. Ovaj Helmer da može samo da radi na podcastu i njih. Bez drva, bez bandera, bez ničega ovoga. Da, da. Majstor sam da poravnam ovo. Kad ja prskam tu nema ništa, brate. Nema krokodila, nema ništa. Nije mi jasno što preskoči na kraju svakog reda u jednu stabljiku, to mi nije jasno. Pa, ne znam. Ja. Sad radi kad odeš tamo u silo, iskipaj sve na gomilu. Da, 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 da. Ja mislim da ću... Dobar. Odma, više, neće ni ući više. Odma menja šifra, menja sve. Sve. Gotovo. Da. Nije čuo, možda nije tu.
Morat ću ja za panel da pomerim sve na vama malo. I monitore i sve. Da. Još kuk. Kupujem novu stvar, još kuk. Šta? Kupujem novu stvar, imaš veću... Aj, ne, Kenja, imaš veću platu od mene, možda kupiš sve. Ko ima veću platu? Ti. 35 evra mu satnica i kaže ja imam veću platu. Ko, pa nisam ja Nina da mi bude 35 evra, njena satnica je 350 evra, ne 35. Franaka, ne evra. Pa dobro, kad se preračuna, to je to. Franak i evro su tu negde, valjda, pička u mate. To ti kajem, na šta njoj 35 franaka, ona toliko plaća leba, brate, u prodavnici. Pekuje leba po naružbini, brate. Ima kuće mašinu iz Lidla što seče leba. Da, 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 da. Da vam nešto kažemo, nemoj se smijeti, ja sam jednom kupio leba u Lidlu, nije mi trebalo, samo da vidim kako radi ta mašina. Leba, da, da, da. Ona ti je koni u koni španskim serijama i američkim onim. Kad dođeš ono čekate ceđeni sok od ne znam ni ja, džumbira i to, znači, pa da, ručko je to, da. I plavo grape. Pa da, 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 ono, znači, pa iz bokala, pa ima one moderne čaše. To, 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 to. I led, i onaj suncobran je stavio u čašu, znaš, onaj mali suncobrančić. A dobro, to je kad leži na terasi onda. Da, da, da. I kugle sladolede donesu. A mi, rumenka, druže. I za to se krpimo ovde. To ako ga nađeš. A sok, kod i oćeš poneta na trafici, kupimo i za trafike. To bi rekao moj dugar Kupinko, vrat. Da. Frutela, vrat. Ma da. Nina, znaš li ti šta je frutela, Nina? Step iz kesice. Step, jeba. Step. Još ga napraviš sa kiselom vodom. Vrante, obična voda u flaši od 2 litre i gas. I step, da, ali mi smo ga pravili od kisele vode, pa bude kao da imamo fantu. Dobro je ovo ugožen, super. Ko vam je krivo što se nisi školovao? Evo, ne znam, boga mi. Neko se školovao da iskazuje posebne aktivnosti sa ustima i rukama. A neko je učio školu, brate. Jevi ga. Ajde. Pa. Tako. Adi, sad sljedeći put kad dođeš sve na gomilu iskipaj. Nemoj. Da. Mislim, možeš, razgrnut ću ja to ide, znaš, nije, ali... Odmah dobijaš perma ban sa servera i menjaš šifru, gotovo. Moram se vratiti. Čekaj da vidim, čekaj da vidim šta će da radi. Ništa, šta ćete, jel završavamo kad ovaj špic uradimo? Pa da. Dobro, onda se selimo kući. Pa da, bilo bi glupo pa da počinje. Ja, uđi u ovaj, Mare, nemoj ideš tamo. Ha, dobro. Ja bi mogo još da igram, ali moram da legnu pijem. Nije nasipala 10 kesica u bunar, celo selo pije s tebi. Nema, ko nije. Došli inženjeri iz Fante da vide šta je to. A nisi stavio more na filtera? Jesam bre. Da ne idu, da. Možda neće ovaj špit sam da radi. Mora da radi, jebo moja mata. A jok, ugašen je. Što sam ja to... Čekaj,
rekao da je završio svoj posao. Neće više da radi ni on. Ide da spava. Neće, brate, neće, ništa. Ništa, ajde, cepaj ti, nemoj ovdje mnogo. Ko će da gazi ima to? Ti gazi, ja ću te voziti. Pogazit ću ja to posao, ali nećemo zatvarati silo, znaš. Ne oteramo kući, pa ćemo, mada... Ne znam koliko nam se kući isplati, ali ajde. Okay. Gdje nam je sljedeći unija, čekaj da je... Encore... 1 i 2. Da. Teramo kući, što to? To nam je blizu kući. Pa da, ali jedino ako dođe i Mirko, pa recimo ako nas i više, onda možemo teramo gore u BG, a to nije problem. Ma ne, ne, na šta je, sljedeći ćeš morati poslije da preterivaš, razumeš? I krave ti neće biti na farmi, kapiraš? Da. Ište ti djavo, brate. A bliže ti je da vučeš sa BGA do krava, nego da vučeš sa farme do krava. Pa onda ćemo teramo odmah u BGA, dok ne napunimo silos. Kaže. Ono što pretekne, to ćemo kući, ako pretekne. Ne, ne, svakako, ja predlažem da se ovaj... Da se odloži jedan deo toga i da se fermentuje na farmi, staviš u 5 miliona i kad treba da krave samo izvučiš i to je to. Dobar. Dobro. Ajde. Al šta vredi to, gubim te, to je suđeno. Zar da zaboravim svitanja sva, ne mogu ja, ne mogu ja. Tebi smo neka, dobro i zlo, ne čini to, ne čini to. Dragana, nema, ovo je random ide pesama koje sam slušao, pa YouTube sam napravio playlist. Mislim da ja ne treba se vraćam to. Pa, ne znam, budi u pripravnosti. Mislim da ćeš morati. Zar da zaboravim svitanja sva, ne mogu ja, ne mogu ja. Tebi smo neka, dobro i zlo, ne čini to, ne čini to. Dobit ćemo mi novu za kukuruz teksturu, dole da ostaje malo više. Laža. Da. Pa dobro, je ovo lepo za sada. No, ne, još malo bolje naša njegova. Ne zaboravi sve si mi, u životu ti. Zar da zaboravim svitanje... Mislim da neće morati da se vraća. Ajde, kaži. Svijedno nek ide na farmu, šta? Da, teraj kući, ulazi u ludan taj, to ti kažem. Teraj kući, beri si prigorio. No, mogu ja kući da popravim traktor? Imam ja tu opciju. Kućice. Trebalo bi. Treba se baci djubre, da se ore, da se baci lajem, da se spremi i da se poslije pšenica, sve na jesen. Završimo table samo ovim da se bavimo, ništa još. Pa dobro, sad posle ove silaže imamo još jednu silažu. To. I onda, ona je suncokrete. Pa podelit ćemo se. Orat će se i suncokret raditi isto vreme. Mada neće biti potri jedan, će biti kombajner sasvim dovoljno na njivi. Ostalo, postojiš prikulice jednu na jednu kraju, drugu na drugom i to je to. Suncokret malo sporije curi, znaš. Tako da će mi moći da oremo i to sve.
Jel treba da dođem tu? Ne. Produžim se vam priče. Ostalo nešto malo. Priđe da imaš ti istovarit, hoćeš sigurno. To je to. Begi, ja pa kući. Ja ću da oteram ovo na farmu. Od najslađeg meda u smjesu ti slađe, pred tobom su moje potonule lađe. Da ćemo da počnemo sutra. Evo i ovaj sam prevrnuo. Prevrnuo sam kombaj. A znam kako ću da ga vratim. Op. O, idem ja njivom, brate. Ne, a šta kiša ga oprala, brate. Ajde da peš. Gde ćemo prikolicu? Tu negde spakuje pored, jer ćemo odmah idemo u akciju. U taj silo stani. Hoćeš u šupu ili van nje? Ma van. Silos. Koji bre silos? Pa taj što imamo kući, kao da ide silaža. A. Sad ćemo jedni pored drugih, šta? A, okej. I Maretov traktor je gore na BG Austo. Pa ću ja dobro do toga. Neko da mi skine ove blatobrane s prednje točke. Ne, trebaju ti blatobrane. Baca gore po haubi, posle blato bude pade. Što me mučiš? Gdje je moj traktor? Tu je. Na BG, ja. Onda ga potera. Testem drugi. Šta kaš? Testem drugi. Aj, poterajte moj traktor da ja ugazim malo da izravnam. I ovaj voz jebeni, kad god ja najđem, rampa spušta. Nismo napravili da ne možeš obići rampa. Nema obilaže. Kako ne bi to? Ja tu real life obilazim. Kome kuće da se vratim u te sitne sate? Kome čeka, kome želi, cigarine brate? Kome kući da se vratim kad ne tamo nema? A jastuk još miriše kao kosa njena. Kome kući da se vratim?
više kao kosa njena. Crvene su oči moje od pića i dima, pitam stare prijatelje da li je negde ima, a svaki mi od njih kaže nestala je druže, idi kući zaboravi uspomene ruže me. Kome kući da se vratim u te sitne sate, kome se sprema ona tamo. Kome želi cigarine brate, ola, da. Kome kući da se vratim ima... To se planira on tamo za pšenicu. Ne ide tu, to ide direktno se. Gdje je bila pšenica, obe ima to ide, oil seed radish. Al to posebno, ono će nići vode do zime ili do proleće, ne bi. To ima samo jednu fazu, kad nikad, to je to. Znam, to je ona stačica. Šta je to? Platica ona. Nije platica. Ovdje kod mene tako je zovu. Sve su čaše ispijene, vreme koda stoji. Nemam snage da ustanem i kući da krenem. Platica. Sad. Da je ne spomene. Uljena rapica. Rapica? Da. Sve tjeramo sa pjeca i dvojke, isto tamo BG-a. Pa, neće. Jedan milijan ćemo da strpamo s niču silu, ostalo vam. Mateja, to se ne zna, sljedeći nedjelje bi trebalo, ove ili sljedeći? Šta je s ovim traktorom? Ja, ne, ovo je jebat. Ne radi. Ja. Hoćeš to? Neću. Muke su to, brate. Muke neviđene. Osto mi tek, moram se vratiti. Ne pitaj me čemu, ja sam bez te žene. Pa, otkad će prikolicu lakše? Ne pitaj me zašto, ne pitaj me čemu, ja sam bez te žene, ubijen u svemu. Muke su to, brate, muke neviđene, kad me nesko dođe od voljene žene. Strašna pesma. Muke su to, brate, tu nema mjesta za mene. Ima. Di? Napravit ću. Aha, evo ga, Adi pravi mjesto, bravo, Adi, bravo. Hvala. Hvalim. Jedna prvom da uzemo nekaj. Samo lik čoveka, i bez nje ja sam sada. Čeka koja hoda ulicama grada. Znaš, i? Evo prikolica, kiša pada ona otkrivena. Sad ću da pokrijem. Gdje ćeš ti s tim traktorom? Tipom goriva. Da. Sipom. Aj, popravite traktora. Sad ću čekaj samo da pokrijem prikolicu, ne vrijeme. A svoj popravio. Moje leasing, ono je znao, može se popraviti, može.
Ne znam, trebalo bi da može. Ne znam da li možeš da ga popraviš onako, ali ja mislim da kroz igru možeš klikneš na mod i... Pa idem, idem tamo na šup. Nemoj na šup. Ne na šup, bre, na ovu šupu, bre, za popravku. Možeš ti iz igre. Pa to mu kažem, to mi iz igre. Eto što sam ovo sad ubecao ovde. E, ovo je... Peste mu. A na male farme. Da, še se mi je tamo stvarno kod krava jedan. Ne znam njega da li vraćam u kuću za rad. Kako Mare kaže, ne znam. Nekaj ga. Še se mi je ovdje. Dobro. Tamo kod krava. Pa šta mu fali? U šupi je tamo. To je to, a? Evo šta ću. Svi me krive, svi me krive. Nije loš. Lepo sam ga izgazio, jebo sam ga nam. Dobro, dobro je. Dragi ljudi, vreme je da se rastajemo, sutra uveče se vidimo opet predveče, 5-6 pa nadalje. Ako uspijem da kupim ovaj volan, kupim, ako ne igramo imamo dobar volan. Ništa mu ne fali. To bi bilo to, lako noć, pozdrav i vidimo se sutra uveče, to jest sad već večeras, pozdrav. Lako noć, momci, od mene. Aj, lako noć, adi.